Pozdrav svima, radimo zadatak za peti razred, ovaj zadatak sa uglovima. Dat je ugao alfa je jednako 16 stepeni, 41 minut, 36 sekundi. Nađi komplement i suplement ugla alfa i nađi ugao 4 puta alfa. Dakle, prvo treba da odredimo komplement. Komplementni uglovi su uglovi čiji je zbir 90 stepeni. Dakle, prvi ugao nam je alfa, njegov komplement mi bio beta i njihov zbir mora da bude 90 stepeni. Odavde ja mogu da zaključim da komplement se dobija kad od 90 stepeni oduzmem alfu. Odnosno, u ovom slučaju to je 16 stepeni, 41 minut i 36 sekundi. S obzirom da ovde imam i minute i sekunde, a ovde nemam, kod umanjenika, onda moram da se poslužim pozajmljivanjem i da 90 stepeni u stvari razložim na minute i sekunde. Dakle, oduzet ću samo jedan stepen i to pretvoriti u minute. Dakle, prvo uzimamo 90 stepeni, oduzimamo jedan stepen, dobit ćemo 89 stepeni. Ovaj jedan stepen koji smo oduzeli je u stvari 60 minuta, jer mi znamo da jedan stepen ima 60 minuta. Jedan minut ima 60 sekunde. Nama trebaju i sekunde, pa ću ja odavde oduzeti jedan minut i ovo ću u stvari zapisati kao 89 stepeni, 59 minuta i dakle, ovaj jedan minut koji smo oduzeli pretvoramo u 60 sekunde. Uvek kad imate 90 stepeni, a treba da oduzmete i da dobijete i minute i sekunde, onda pišete ovaj oblik. Dakle, ovo je isto, u stvari 90 stepeni, samo drugačije zapisano. Dakle, imamo 89 stepeni, 59 minuta i 60 sekundi. Pa minus, ovo prepisujemo. I sad, s obzirom da može sve da se oduzme, oduzimamo 60 minus 36, bit će 24 sekundi. 59 minus 41, 9 minus 1 je 8, 5 minus 4 je 1, dakle to će biti 18 minuta. I ostaje nam 89 minus 16, 9 minus 6 je 3 i 8 minus 1 je 7, dakle 73 stepena, 18 minuta i 24 sekundi je odgovarajući komplement. Sad tražimo suplement. Suplementni uglovi, za razliku od komplementnih, imaju zbir 180 stepeni. Pa na isti način imat ćemo da je beta jednako, samo ovog puta 180 minus alfa, odnosno 180 minus 16 stepeni, 41 minuti 36 sekunde. I odavde ćemo imati da je beta jednako. Isto kao malo pre, dolazimo u situaciju da treba da oduzmemo, a mi nemamo minute i nemamo sekunde u umanjeniku. Isto se služimo pozajmljivanjem. Dakle, 180 pretvaramo u 179, a taj jedan stepen koji smo oduzeli pretvaramo u 60 minuta i oduzmemo jedan minut da bismo dobili stepene. Dakle, na isti način kao i malo pre dobijamo 179 stepena, 59 minuta i 60 sekundi. Kad pogledate bolje, to je isto kao i 180, samo drugačije zapisano. Dakle, minus 16 stepena, 41 minut, 36 sekunde. I sad samo oduzmemo 60 minus 36, dakle isto kao malo pre, bit će 24. 59 minus 41 i to je slično kao malo pre, 18. I sad imamo 179 minus 16, 9 minus 6 je 3, 7 minus 1 je 6 i ostaje mi 163 stepena. Dakle, ovim smo rešili i pronašli odgovarajući suplement. Sad tražimo 4 puta alfa. Dakle, 4 puta dati ugao alfa, to će biti 4 puta. Alfa nam je 16 stepeni, 41 minuti, 36 sekundi. I to će biti jednako. Kad vršimo množenje, dakle, ovaj broj 4 množi posebno sekunde, posebno minute, posebno stepene.
Dakle, prvo imamo 4 puta 36, 4 puta 6 je 24, 4 pišem, 2 pamtim i 4 puta 3 je 12 i 2 14, pa će biti 144. Sad imamo 4 puta 41, 4 puta 1 je 4, 4 puta 4 je 16. I imamo 4 puta 16, 4 puta 6 je 24, 4 pišem, 2 pamtim i 4 puta 1, 4 i ona 2, 64. Dakle, dobili smo jedan ovakav ugao, ali ovo nije gotovo. S obzirom da imamo 144 sekunde, to je mnogo veće od 60, dakle, mi to moramo da pretvorimo u veću jedinicu. Dakle, to možemo da vršimo na više načina. Jedan od načina je da 144 podelimo sa 60, da vidimo koliko tu minuta u stvari ima. Dakle, 60 u 144 može dva puta, pa bi to bilo 120 i ovo kad se oduzme 24. Ovo 2 je u stvari 2 minuta, a 24 ostatak su u stvari sekunde. Tako da mi ovdje ostaje 24 sekunde. Ovih 2 minuta dodajemo na 164. Dakle, ukupno će biti 166 minuta i 64 sekunde. S obzirom da i minuti su daleko više od 60, radimo dakle na isti način, delimo 166 sa 60. I onda će to biti. Dakle, ovo može opet samo dva puta, pa će biti 120 i kad oduzmemo to je 46. Dakle, ovo dva su stepeni ovog puta, a ovo su i dalje minuti. Pa će biti 64 plus 2, što je 66. Ovdje je ostalo 46 i ovdje 24. I ovo će biti naš konačni rezultat. To je to. Pozdrav!